Lepo i nedisciplinu. Sjajan prilog, sjajan. Jesmo nešto naučili sada, jesu ovo tačno, jesu ovo činjeni? Apsolutno, apsolutno. Ja sam iznenađen načinom tvoje prezentacije. Ovo je za ovaj široki društveni slave. Pa lakše će da nauče ako gledaju ko slikovnicu. Svaka ti čast. Ja cijedim. Dođe vam, priđe, molim. Evo. Šta će sada bude? Zagrlim. Tradicionalno. Hvala. E, dobro. Grupa Kal, rekli smo, fantastična grupa, eno su tamo momci u crnom, a zašto su u crnom? Zato što Kal na romskom znači crno. Tako je. I dozvoli mi da predstavim ove momci. Izvolite. Svako neka digne ruku. Goran Savić svira bubanj. Aleksandar Srejić uređuje ton. Bravo Srejo! Radovan Petrović svira harmoniku, solo harmoniku. Jovica Marić svira ovu drugu harmoniku koja nije solo harmonik. Bravo. Vladan Petrović svira violinu. A Aleksandar Cvej svira bas. Bravo, bravo. I ono što je najinteresantnije u ovom bendu, on nije u tom nacionalnom kontekstu čisto romski bend, već je to zapravo jedna mešavina. Pola ljudi u ovom bendu su Romi, a pola su ne Romi. Super. Što je još jedan dokaz da u stvari da je Kal jedan ozbiljan koncept koji na taj način želi da pokaže da ovaj svet treba da bude multikulturalan, odnosno da ova zemlja treba da bude multikulturalan. Ja bih samo naglasio da ovi momci ne samo što su dobri muzičari, već su jako zgodni svi. Hvala lepo. Novi album grupe Kal, Radio Romanista, evo ga ovde. Ja sam ga dobio na poklon. Hvala, matori. Molim. Evo ga. Zaslužio si. Da. Već je na samom vrhu raznih World Music lista ili jedna postoji, ne znam. Postoji jedna, zove se World Music Charts Europe. E, i kako se tu kotirate? Bili smo drugi u mesecu, ja mislim da je februar bio. Ali to nije naš najveći uspeh. Naš najveći uspeh je 2006. godina, gde smo u mesecu aprilu bili prvi sa zapravo našim prvim albumom, koji se zvao isto kao i ime grupe Kal. Pa smo te 2006. godine bili treći na Annual World Music Charts Europe, znači na onom godišnjem nivou. I to u stvari čini mi se najveći uspeh koji je jedan band svojih prostora mogu da uradi izvan naše zemlje. Možemo reći da vi širite po svetu vašu i našu stvar. Pa, po defaultu, znaš, iako sam ja poreklom iz Indije, ja zapravo živim u Srbiji, a Srbiju osjećam kao svoju zemlju. Jel ideš nekako od svojih u Indiju? S vremena. Dobro. I, šta sad, ovaj album je u prodaji? Moram da pomenem jedno ime. Ime je Uroš Petković. Ako si čuo za jedan duo koji se bavi... Kako se to zove? DJ-izam ili kao DJ... DJ? Da, DJ. Shaza La Kazoo. Čuo sam. E, Uroš je samo godinu dana sedao za kompjuterom i radio, zapravo editovao ovaj projekat. I nigde ga tu nema, nije potpisan, ne zahvaljujući meni, nego zahvaljujući nemačkom izdavaču. I ovog puta moram da spomenu njegov ime, znači Uroš Petković je... Uroš Petković. Jeste. Idemo svi, Uroš Petković. Uroš Petković. Tako je. Shaza La Kazoo. Shaza La Kazoo. Zuza Shaga La Kazoo. Jek, duj, trin, štar. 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 Dame i gospodo, uživo u Fajrund Republici.
malo će čamore, bonsi, šukar, daj cigman. Hvala lepo, idemo na reklame. Ko promeni kanal, pljune mu u uvo. Da, pardon. Fire Ant Republika, grupa Kal, Dragan Ristić, čovek ćelav, al dobar ko leba. Dragane, za popularizaciju romske muzike u svijetu do sad su uglavnom bili zaduženi filmovi o Skupljači perija, pa preko Anđa Čuvar, Kusta, naravno. A evo sad vi širite slavu romske muzike prosto muzikom i kvalitetom. Kako ljudi po svijetu gde ste svirali reaguju na muziku koju vi svirate? Je ludnica kako kod nas ili imaju neki, kao šta je sad ovo? Sjajno reaguju. Da li skaču? Skaču. Se penju na sto? Penju se. Padaju. Padaju. Kako je elokventan, nevjerojatno. Gde vam je bilo najlepše gde ste se proveli, gde ste negde svirali po svetu? Sjećam se ovog festivala u Danskoj, Roskilde. U stvari, mnogo stvari se ne sjećam. Ali Roskilde, ja se sjećam, to je bio u stvari najveći, to je u stvari još uvijek najveći evropski festival. I tu su svirali, recimo, pored Red Hot Chili Peppersa. Sjećam se New Yorka i kluba koji se zove Joe's Pub, u kome su svirali, recimo, David Byrne, Alicia Keys, i u kome su započinjali karijere najbolji muzičari, svetski muzičari. I sjećam se, recimo, koncerta u Ukrajini, odnosno festivala koji se zvao Krajina Miri. Krajina Miri na ukrajinskom znači moja domovina. Verovatno će mi neko Ukrajinac ispraviti ako ne govorim istinu. Na koncertu je bilo prilike nekih 15.000 ljudi. I to je bilo čisti punk. Znači oni su skakali po bini i to je bilo ludilo. Eto, toga se sećam. Kako je došlo do saradnje sa čuvenim bendom Gogol Bordelo? Početni kontakt smo uspostavili na Exitu. To je bilo prošle godine kad smo svirali, ja mislim. Jeste. Oni i Manu Čao. I tu smo se dogovorili, pošto smo mi trebali da odemo za Ameriku, da sviramo sa njima nekoliko koncerta. Zapravo, gde god možemo. I osvirili smo sa njima 5 koncerta i to je stvarno neprocenjivo iskustvo. Šta misliš o grupi Tarav de Hajduks? Sjajan band. Pa šta radi sa mojim CD-om? Šta misliš? Posle misli moraš da mi vratiš. Šta misliš o Kirilu Džajkovskom? Sjajan band. Da li si slušao turski band Baba Zula nekad? Kako ne, nastupali smo zajedno. Stvarno? Ja njih obožavam. Je li? Iz filma Zvuci Istanbula, Crossing the Bridge, tad si zaljubio. Imam albume njihove. Oni su mi rekli šta znači Kal na turskom. Šta znači? Ostani. Ostani ovde. Ostani tu. Ostani ovde, sunce tuđeg neba, nećete grijat ko što ovde grije. Grki su tamo, dragi gledalci, zaloga i hljeba, gde svoga nema, ide brata, znači nije. Ristiću,